Večeras, kao što znate, hladno pivo stavi 30 godina ponovo. Večeras smo se odlučili za ovu Greatest Hits varijantu. Ko ne pjeva šupak. Ako niste, da ove tekstove nauči dobro. Ljudi moji, krećemo s jednom pjesmom koja zapravo nikad nije bila hit, bit će i takvih par komada večeras koji su nama jako drage. Nije bila mega hit, bila je jedan single koji nama jako puno znači, redovno ga sviramo na koncertima. Jedna pjesma o tome što je to sreća kad se malo uveća. Veliki slik u oboju, nekaj mu točno stoji,